Pratite Novi dan, u nastavku listamo dnevnu štampu. Sa nama je ovoga jutra akademik Dušan Teodorović. Dobar dan i hvala vam što ste tu. Dobar dan, meni je uvijek zadovoljstvo. Pre nego što mi postavite pitanje, nešto možda neobičajeno. Ja sam uvijek bio gost kod Minje ovakvim predstavanjima štampe, a nedavno izašla i čuo sam da je ona na bolovanju. Rezultat toga treba bude nešto najlepša. Meni je pre dva meseca Arhipelag izdao prvu knjigu pesama za decu i decu u odraslima. Zove se Kad je Dabar sreo Vidru i ja vas molim da Minji ovaj mali poklon spomenu. Svakako, svakako. Evo i pozdrav ovog jutra. I pozdrav Minji i to je za nju mali poklon. A možemo i da ostavimo za kraj prelistavanja taman da nam nešto ispričate o tome, pošto je možda neobičan spoj, jel tako, da se neko koji je ozbiljno u nauci, a evo i u društvenim temama pozabavi i ovako nečime. Da prođemo kroz naslove. Goran Marković za List danas, povodom 40 godina kultnog filma Majstori i majstori, kaže 80. su laka vremena, danas imamo ogoljeni fašizam, onda smo imali protivnika koji je dopuštao što šta, pa i finansirao umetnička dela koja su ga kritikovala, a danas ispred sebe imamo spregu države i kriminala. Kakav osjećaj vi imate kada ste na ulici, da kažem, kada ste u nekoj običnoj svakodnevnoj rutini? Pa znate što, ja sam nekoliko godina mlađi od uvaženog našeg velikog reditelja Gorana Markovića. U ovim godinama mogu da kažem da smo vršnjaci i ja se sećam tog vremena o kome on priča i u potpunosti bih se složio sa njim. Mi jesmo imali jednopartijski sistem, ali postojala je nekakva politika i istovremeno taj sistem je mnogo ulagao u kulturu, u nauku, ja bih rekao u dizanje opšteg civilizacijskog nivoa građana tadašnje Jugoslavije. Podsjetio bih vas da ja sam stajao kao 20-godišnjak u redovima za fest i gledao ove kultne filmove od Lovca na jelene, Konje ubili zrne i tako dalje. I bili smo deo savremenog sveta. Postojalo mnogo festivala i nismo se toliko ubijali po ulicama, nije bila ta stopa kriminala. Mi smo sada u jednom predpolitičkom društvu. Znate, sad čujem da postoje nekakve patrole po ulicama. To je u Nemačkoj bilo 30. godina. Tako kad se spominje reč fašizam, koju spominje Goran Marković, ja bih mu se pridružio apsolutno. Zanimljivo je da vreme o kome jedan deo našeg društva govori sa nostalgijom, dakle 80. i pre toga o tom sistemu, režimu i tako dalje. Imamo i mnogo onih koji govore sa animozitetom, iako je, kao što ste rekli, to vreme kada je pokrenut Bitev festival, kada je i u Muzeju savremene umetnosti bilo mnogo performansa i izložbi koje su, kao što ste rekli, i kritikovali, kao što kaže i gospodin Marković, i kritikovale društvo i sistem. Pa znate šta, ja mislim da nije postojala mafija. Mi smo sada zarobljenici jedne mafijaške organizacije na čelu sa Aleksandrom Vučićem, to je moje najveće moguće ubeđenje. I ako pogledate sve afere, sve ovo što mi živimo od izvoza oružja, otac i sin Stefanović, preko tetki iz Kanade, lažnih diploma, helikoptera, rušenja Sava Male, pljačke u vezi sa Beogradom na vodi. Svakog jutra vi imate nešto novo. I vi imate jednu organizovanu grupu ljudi na vlasti kojima je u interesu nikakva Srbija, nego njihov lični interes, bogaćenje i tako dalje. I sem toga, ta ekipa na vlasti vodi jednu potpuno šizofrenu spoljnu politiku, ja bih rekao. U poslednje vreme se strašno približavamo Kini i Rusiji, što ja moram otvoreno kažem, mislim da je strahovita greška i da će građani Srbije tek da plate cenu zbog toga. Za sad plaćaju, na primjer, građani Bora. Vidimo šta je kineska investicija, kako izgleda život u Boru. To je pakao. To je pakao koliko je Bor zagađen. Ja to vidim na internetu, nisam stigao da odem. Tako da mi se nalazimo u jednom predpolitičkom trenutku. Ja sam u životu smišljao razne formulice i rešavao različite probleme, a sebi prebacujem što ne umem da smislim mehanizam kako da oteramo ovu mafiju sa vlasti. Koliko je tu upravo odgovornost na građanima? Za neko opšte stanje, što bi se reklo, politika je i pitanje izbora u velikoj, izbora mislim izbornog procesa, ali koliko je za stanje su odgovorni ljudi? Vi sad kažete, tražite formulicu za određene stvari. Da li svako od nas treba da traži tu formulicu i da li je traži? Pa vidite, ja mislim da je ogromna odgovornost. I rekao bih ta reč koju ja nerado koristim, pogotovo velika odgovornost intelektualaca.
Ja mislim, ako učimo iz istorije, 30. godina, kada je Hitler dolazio na vlast u Nemačkoj, veliki broj nemačkih intelektualaca je ćuta. I to ćutanje se posle izrodilo u tragediju. I kao u onoj čuvanoj pesmi, prvo su odveli komuniste, pa su odveli Jevreje i tako dalje. Kad su došli po vas, nije imao ko da se buni. I ja mislim da se to nama polako dešava. Vi imate, uzet ću primer, grupu profesora Univerziteta u Beogradu. Ja sam jedan od njih, nije to nikakva organizovana grupa, to su pojedinci, koja diže glas i ukazuje svakog dana da je car go i da je ovo društvo u razvalinama. Ali kako se reaguje? Danica Popović optužuje za plagijat, za prodavanje ispita, ja se optužujem za autoplagijat, ja se optužujem za prelazak na stranu NATO pakta, preti mi se kolektivnim silovanjem. Vojislav Šešelj, možete jednog muškarca na Balkanu više da ponizite nego takvom pretnjom i tako dalje. To su najmonstruoznije stvari. Kako ih doživljavate? Pa, znate kako, ja imam jedan odbrambeni mehanizam, ja ne čitam ove takozvane tabloide, tu ošte ne gledam šta piše, niti kao da me udari struja kad slučajno prelazim preko zadruge i tih programa. Znači, ja gledam vašu televiziju, gledam NS, gledam neki inostrani kanali i tako da. Tako da, ja živim u jednom paralelnom svetu, znate. To me ne dotiče, supruga i neki prijatelji mi pomažu da se ne nervira, znate. Jednostavno su to ljudi kojima ja ne pripadam. Ja pripadam jednoj prvoj Srbiji, znate. Postoji izraz drugosrbijanci, često kažu, ne, mi smo prva Srbija. Mi smo prva Srbija, to su ljudi koji žele da ova zemlja bude normalna i mi živimo u Evropi, ne živimo u Kazahstanu i u Kini i mi moramo da budemo deo evropske porodice naroda i mi moramo da prihvatimo vrednostni sistem, da se propušta pešak na pešačkom prelazu, da se ne bacaju papirići po ulici, da se ne preti kolektivnim silovanjem, da narodni poslanik ne sme da bude haški osuđenik i tako dalje, da se ne prepisuje u školi. To su sve neki elementi vrednog sistema koji mi moramo da donesemo. Da se ponašamo u svoje zemlje onako kako bismo se ponašali u nekim uređenim stranima. Jeste. Znate šta, ja sam sticajem životnih okolnosti, živeo 8 godina van Srbije i vi za 15 dana prihvatite ono što ne nameće vam to niko silom, nego jednostavno ste vi nenormalan čovek ako parkirate na žutom mestu za invalide. Vi niste, ne treba dođe policija, treba da vas vode u bolnicu na posmatranje ako bahato parkirate na mestu za invalide. Mišljenje o kojem govorite akademske zajednice, mislite li da je ono preovlađujuće i većinsko upravo u toj akademskoj zajednici? Pa nije, znate šta, zato što veliki, nažalost, broj mojih mlađih kolega nije dovoljno hrabar. Intelektualci Srbije se ponašaju oportunistički i zavisno od interesa da li ćete dobijete novac za film, ili da ćete režirati pozorišnu predstavu, ili da li ćete da budete recenzent projekta nekog inženjerskog, da li ćete da potpišete i zažmurite da vidite da su tu gluposti i tako dalje. Poslednji primer iz moje struke mogu da kažem ovo što se dešava sa metrom. Ne postoji, u svetu ima 30-ak recimo metoda o tome međunarodno prihvaćenih kako se projektuju mreže linija metroa i javnom gradskom prevozu. Jedna od njih je i moja, evo da kažem, s kolegom mlađim, koji je dosta i citiran u svetu i tako da. Nas niko nije ništa pitao. Mene zove inostrani član akademije Vukan Vučić, koji je po meni najveći živi svetski stručnjak u oblasti javnog gradskog prevoza. Kaže, duše, ne mogu da verujem. Ne mogu ni ja da verujem. Da vi vučete, recimo, od Makiša do Mirjeva liniju, da bi išli do Stefana Nemanje, idete jedno 3-4 km kroz pustinju i prašunu. Nema ničega tu, znate. I mi bi mogli da ubijemo, bukvalno je malo kolokvijalno govorim, taj predlog da imamo javnu diskusiju i da postavimo 20 pitanja, znate. Međutim, to je sad veliki vođa naredio, ne znam, iz potpuno neke sulude ideje da mi napravimo novi centar Beograda oko železničke stanice, da sravnimo železničku stanicu, a sad potpisujemo sa Kosovom, šta potpisujemo u železničkom saobraćaju, a nemamo ni stanicu, jel, trenutno. Pravimo Stefana Nemanju. Neko je pre neki dan rekao da je na ulici dobio pitanje kako da odem do železničke stanice, onda je postavio pod pitanje je li vam treba voz ili sama stanica. Pa ne, evo, pogledajte vi, pogledajte sad da morate, kad putujete negde, zaboravite da imate, da idete kolima ili taksijem. Kako ćete sa dva kofera da otputujete, recimo, za Novi Sad voza? Kako to izgleda?
Ovde se građani bezočno lažu da ćemo im brzim prugama za Budimpeštu, da stižemo za 15 minuta i tako dalje. Prvo morate da stignete negde da se ukrcate u voz. Znači to sklanjanje železničke stanice centra grada, pa ako odete u mnoge gradove sveta, Kopenhagen, New York, gde god vidiš, Madrid. Imaju po nekoliko stanica u centru grada. Da, to su. Kad smo govorili o pritisku i tom stanju, koliko vam znači pismo članova samoodbrane koje je upravo odgovor na uvrede koje ste dobili od Vojislava Šešelja? Pa, hvala lepo. Ja nisam učestvovao, hvala lepo, dragim prijateljima na odbrani. Ja moram da kažem da moramo da se branimo. Hvala im najlepše. Ja ću sa svoje strane uvek da se trudim da branim svakog nevino optuženog i napadnutog čoveka u ovom društvu, jer ovaj režim je bezočan. I oni iz jednog centra pritiskaju. Ja sam to imao priliku da vidim kako izgleda kad su mene, recimo, napadali. Ili kad napadaju poznate glumce, novinare, bilo koga ko digne glas. Znači, iz jednog centra kreće sinhronizovan napad. Kreću tabloidi, kreće Skupština, tu već ima half linija, Šešelj, Rističević, Atlagić i svi ti likovi. Onda kreću tabloidi, kreće, recimo, imam iskustvo da je Željko Mitrović na Pinku čitao u svakom dnevniku neke, ne znam šta je čitao, kako bi to nazvao protiv meni, izazivao me na dvoboje u pogledu inteligencije. Znate, tu postoje prvo kvalifikacije. Moramo da gledamo ko je ostavio koliko mrtvih iza sebe u životu da bi uopšte se kvalifikovao za nekakve priče. Tako da je to strašno. To je strašno šta je trenutak u kome mi živimo. Međutim, meni je još strašnije što je veliki deo građana Srbije se pomirio s tim. Oni koji se ne mire, oni odlaze u inostranstvo. Hoće li se pomiriti sa inicijativom ili idejom Vojislava Šešelja da Milutin Jeličić bude zaštićen poslaničkim mandatom od procesa koji se u ovom trenutku vodi. Blic piše o tome na naslovnoj strani. Šešelj se nada da će Jeličića mesto u Skupštini spasti kazne za seksualno uznemiravanje. Ja mislim da ne postoji zemlja na svetu, verite mi, u ovom trenutku u kojoj je ovo moguće. Mi imamo Vojislava Šešelja koji je, da analiziramo malo logički, on je pravosnažno osuđen od strane Haškog tribunala. Čovjek osuđen 10 godina, odrobio to i tako dalje. Haški tribunal je institucija s kojom smo mi potpisali ugovor. Mi smo rekli da, mi priznajemo presude Haškog tribunala. Postoji potpis, mi smo država, je li tako? Postoje zakonski propisi koji kažu da on ne sme da bude bilo koje osuđivano lice, ne sme da bude narodni poslanik. Onda mi kršimo taj propis. Onda mi formalno potpišemo saradnju s Haškim tribunalom, a najviše na svetu mrzimo Haški tribunal i ljude koji su osuđivani za ratne zločine, puštamo ih da imaju tribine, da pišu knjige i tako dalje. I sad ovo je farsa već sa ovim Milutinom Jeličićem, kako se zove, tim Jutkom, koji je mali feudalac tu u Vučićevi. Mi smo jedno feudalno društvo gde imate, njemu je dat taj brus na upravu da tu sad on može da radi šta god hoće. Tu sad ne postoji zemlja na svetu u kojoj je to moguće. I tu sad dolazimo do onog problema kad govorim da su krivi intelektualci. Sad bi bilo fantastično da 1000 profesora univerziteta blokira raskrsnicu u London. Ja sam možda radikalan, blokira Boga Oca i kaže nećemo da silovatelji, nećemo da ratni zločini, nećemo da haški optuženici budu, moramo da spavamo na ulazu u Skupštinu. I moramo, ja sve više verujem da će ulica da reši. A je li vam kako bih rekao, odgovara kada stigne odgovor pre svega od predstavnika vlasti da za sve to narod daje sud na izborima? Ne, vidite, prvo to nisu izbori. Ja sam veliki pristalica bojkota i bio sam jedan od prvih, moram da kažem, koji lansirao ideju bojkota. Jer po meni bojkot je jedno moralno pitanje. Znači, mi kažemo Aleksandre Vučiću, ti toliko govoriš neistinu o ovom narodu. Tako si organizuo jednu mafijašku družinu i sad praviš lažne izbore da mi uopšte nećemo da učestvujemo u tim tvojim rabotama. Jednostavno nećemo da budemo statisti u pozorištu da bi ti mogao Evropi da kažeš evo, pogledajte, mi smo Srbija jedna demokratska država, mi smo imali izbore, ja sam redovno na izborima pobedio i dobio 60% glasova i tako dalje. A kako gledate na odluku Nebojše Zelenovića da izađe na izbore u Šapcu? On kaže tamo postoje uslovi za slobodne izbore. Vidite, ja sam pristalica
čitavog bojkota u Srbiji, ne samo bojkota izbora, kazat ću vam, nego bojkota vučićizma. Mi moramo sve da bojkotujemo što je u vezi sa Aleksandrom Vučićem i njegovim režimom. Moramo da osmislimo mere šta sve bojkotujemo. Mi moramo da gradimo paralelan svet, paralelno društvo. A što se tiče ovih mlađih ljudi koji su rešili da učestvuju na izborima u redu, meni smeta što se sad tu dolazi do napada, ljudi se prozivaju, razne imena se koriste i tako dalje, što je neprimereno, ali mora jedna stvar da bude, ja mislim, jasna. Mi imamo na delu sukob između moralnosti i političkog pragmatizma. Dobro. Znači, ovi mladi ljudi koji vode Šabac i Paraćin, oni su zbog političkog pragmatizma procenili da oni imaju tu šansu da zadrže vlast. E sad, moralnost je, ako se napravi odluka da ne učestvujemo na izborima, da ne učestvujemo, šta je rešenje? Po meni je kompromisno rešenje da Paunović, koji je zamenik predsednika Demokratske stranke, kaže, dragi prijatelji, drugovi, nema teških reči, ja mislim malo drugčije od vas i ja neću više budem zamenik predsednika, neću da budem u toj stranci, ja ću sad ovo da vodim i po meni je to sve u redu. Isto stvar je sa gospodinom Zelenovićem, znači ja ću da se formatiram tu, to je Šabac, ja vodim sad tu šabačku politiku i nisam ovde i to je onda tako neko pomirljivo rešenje, tako ja vidim. Mm-hmm. Mislite da ne mogu istovremeno se zalagati pa, bi za bojkot na republičkom, a izlazak na... Mislite da ne budu istovremeno izbori, jel? Pa, znate što... Ne, u ovoj situaciji kada se planiraju istovremeno. Ima jedna zvrčka mala tu. Ja mislim da će izborne komisije da budu one republičke. Mm-hmm. Neopštinske. Mora zakon da se pogleda. Znači, ako se paralelno obavljaju izbori republički i lokalni, izborna komisija je ona za republički. Tako da tu je isto mm-hmm. jedno otvoreno pitanje. Ali da li je to pragmatizam? Gospodin Zelenović to razlaže na drugi način, između ostalog i time da ne treba izgubiti sredine u kojima... Pa jeste to pragmatizam. U redu, ja se slažem. Ne treba izgubiti, ali onda je fair, ja mislim. Ono što meni smeta, svi oni zajedno su morali pre 6 do 8 meseci da kažu, prijatelji, građani, imamo takvu situaciju, naša politika je da bojkotujemo, a držat ćemo ovo što imamo i tako dalje. Ja mislim da je to trebalo da se napravi tako nekako. Je li ima dovoljno jasne politike i programa sada kada gledate, kada govorite o bilo kom političkom subjektu? Često se govori o tome da imamo slogane, da imamo kampanje, da imamo, kako se ono kaže, zalaganje protiv umjesto promocije onoga što je za. Pa, znate kako, ja mislim da se ljudi, ne ima dovoljno, ja se slažem s vama, ljudi se ustručavaju da iznesu jasno svoju politiku. Naprimer, evo ja ću samo... udaljiti se od Rusije i Kine maksimalno. Evo, to je moja politika. Ja sam sad pojedinac. Maksimalno se približiti Zapadu i Evropskoj uniji. To je, evo, moja politika. Pa sad idemo sljedeću tačku. Ja mislim da nemamo dovoljno takve politike. Jer stvar je u tome da uvek se negdje tu računa, ako ja to kažem, izgubit ću 6% glasova. Mora da se kaže da ja to mislim, i mi moramo da idemo ovim putem, ko hoće nek glasa za mene, a mora da se čovjek trudi da ubedi one koji ne misle tako da mu se pridruže. Kako? To je teško pitanje. Šta mislite da stoji iza Vučićeve najave da se sprema nešto što je nemoguće prihvatiti? Konkretno, evo, piše, politika Vučić očekuje ultimatum oko Kosova. Uveren sam da ćemo do kraja ove godine dobiti nešto što nećemo moći da prihvatimo, ali nećemo smeti ni da odbijemo, kaže predsednik. Pa evo, odmah ću da vam kažem na prvu loptu. Aleksandar Vučić vlada ovom zemljom kako god on želi 8 godina. I između ostalog uzeo je da rešava ovaj problem Kosova, je li tako? I rešio ga je tako kao da ste dali detetu od dve godine da složi mađarsku kocku. Pa toliko on ima sposobnosti da reši Kosovo, koliko dvogodišnjak može da složi mađarsku kocku. Ja ne želim uopšte da uvredim Aleksandra Vučića. Ja to stvarno mislim. Da on apsolutno nema sposobnosti. Vidite, tu je jedna stvar. Druga stvar je, ne sme da obmanjuje građane Srbije. Aleksandar Vučić, predsednik ove države, rekao juče, ili prekjuče, da je on imao pre 3 godine plan i da smo mi to odbili. I sad ćemo mi da vidimo svoga Boga kad mi budemo dobili. Prva stvar je, ja ga javno prozivam. Neka reemituju sve televizije. Neka izađe sa pismenim dokumentom kakav je to bio njegov plan, kog datuma je objavljen, gde je objavljen, koga je pročitao, gde je taj plan bio dostupan građanima Srbije. I koga je odbio.
Koga je odbio? Na koji način je odbijen? U skupštini, vladi, referendumu. Znači, on govori neistinu. Ovo je poruka za Aleksandra Vučića. Molim vas, gospodine predsjedniče, prestanite da obmanjujete građane Srbije. Nije bilo nikakvog plana, jeste vi nesposobni i vaša politika je od danas do sutra. Jel? Malo ćemo dođemo u Evropsku uniju, malo ćemo da uvozimo oružje iz Belorusije. To ne može da se radi tako. Pomenuli ste dvogodišnjake. Za evo, kraj da se vratimo na vašu knjižicu Kad je Dabar sreo Vidru. Kako ste došli do toga? Pa, znate kako, čovjek se bavi u životu raznim stvarima. Ja sam sam sebe iznenadio i pre nekoliko godina sam počeo da pišem pesme za decu. Bukvalno mi se dopalo da to radim, a onda su ljudi rekli, čekaj, Dušane, ovo nisu samo pesme za decu, to su i za decu u odraslima. I zahvalio bi se ovom prilikom književnici Jeleni Lengold. Ona me ohrabrila, pomogla mi je prvi put, bila je recenzent ove knjige. Također bih se zahvalio Gojku Božoviću, glavnom i odgovornom uredniku Arhipelaga, koji je izdao ovu knjigu. I sad već smem da kažem, mislim da ćemo ove godine da imamo i drugu. I to meni pomaže da budem normalan, da tako kažem. Jel, ovo što živimo, uglavnom vas tera da idete kod terapeuta nekog, a to je moja svojevrsna terapija. Večeras imamo promociju u Vršcu, da kažem. I strašno je vreme u kome živimo. Peci i Popoviću su sprečili promociju knjige. Mi sad radimo na jednom polutajnom mestu u Vršcu promociju, pa nas neće da spreče da pročitamo neke stihove. Ne možemo da srušimo režim čitanjem stihova, ali ćemo da srušimo nekako drugčije. Promocija knjige dečje poezije na polutajnom mestu. Pa, i to je nije u gradskoj biblioteci u Vršcu, moram da kažem, iako je to naša biblioteka, ali mi ne želimo da budemo poniženi i da nam neko zabranjuje da uđemo u biblioteku i tako dalje, pa ćemo na jednom drugom mestu da imamo promociju knjige. Ako dozvolite, evo ja ću da malu promociju obavim sada. Vreća za snove. Kada Lenka noću spava, nekad sanja ljuto glava i hukanje dve, tri sove, Lenka ima ružne snove. U Lenkinoj sobi vreća, za Lenku je ona sreća. Mama, tata stalno love sve Lenkine strašne snove. Ne valja li svaki san, u vreću je zaključan, zato Lenka ima vreću za happy end i za sreću. Hvala vam. Da, molim. Hvala mnogo na vremenu koje ste izdvojili ovog jutra. Hvala vam. Za naše gledalce. Akademik Dušan Teodorović i Dabar i Vidra ovoga jutra sa nama u prelistavanju.